Pa mi smo tehnički opremljeni, znači osnovna sredstva za rad koja su potrebna, da kažem, za otkrivanje tih nekih prekršaja, posjedujemo. To je fiber optika, booster, imamo ovu garažu tu pored nas, dizalica, znači možemo... Pa to je s one strane. To je s one strane. Aha. Imamo mobilni skener koji nam takođe dosta pomaže kad nešto ne može rukom da se, da se otkrije, a sumnja se da nešto možda ima, šalje se na skener, to se skenira i... Reci mi, sad neću da se upoređujemo, ali je to neki vrh savremene tehnike ili nam treba još po nešto? Pa to je otprilike to. Robota još nema ovdje? Pa da, robota nema. Znači mora ipak carinik da... Bez ljudskog oka nema ništa. Nema ništa.